Dobar dan, Zoran Savić mi treba. Zoran je na poslu. Aha, pa gdje ćemo ovu svinju da istovarimo što su oni ovaj sanda naručili? Svinju? Aha. Pa ja ne znam ništa o tom. Pa evo ono sad treba da stignu tu kod vas. Aha. Pa ne znam, je to živa svinja? Živa. Pa ja ne znam gdje će stignu. Pa ne znam, naručili mi se ovdje 120 kila svinja, ovo sad treba stignuti u svakog momenta kod vas. Vi znate koliko treba da platite i to? Ne znam uopšte, nemam pojma o kakvoj se svinji radi. 120 kila svinja što su oni sanda poručili, ja ne znam sad ko i šta. A koliko je standus od Somalire to? Molim? Koliko je standus od Somalire? Šta, koliko je? Koliko standusno od Somalire? U vezi robanje za Valamutinu. Ništa da se razume. Koliko je standusno? Šta standus? Koliko je standusno u vezi robanje da, ako nemate priznao Markus to? A to? Ma ništa, ne znam, ja ću da nazovem sa Sandu pa ću da vidim s njim ili sa Marijom. Mislim, ja nemam pojma o nikakvoj svinji. To je Beara rekao. Beara? Da. Kod nas da se doveze svinja? Da. Od 120 kila? Da, do 7 mora da se istovari. Do 7? Aha. Pa sad ću ja da nazovem Bearu pa ću da pitam. Ili vi je pričuvajte dok ne dođu. Pa gdje da je pričuva? Pa neka je tu negdje u dvorište. Dobro, Nita, nazovite i pa će mi se javiti.